Dakle, himnu Srbije u večnom gradu su otpevali vaterpolisti Srbije, a odslušali je Španci i Hrvati, kao i svi oni koji su se našli na tribinama. Na tribinama plivališta Foro Italico. Mislim da je sve rečeno i da je sve viđeno, ono što su momci uradili je čudesno. Tako da im se zahvalimo zaista. Nemamo zaista reći, ja iskreno bio sam nekad reprezentativac i ovaki možda malo i neplanirani uspesi, nismo se možda i priželjkivali medalje, ali zlatni sigurno da je veliko izvinjenje za sve nas, ali još draže zaista. Svaka čast igračima i veliko im hvala za ovo što se prijavili.